Visoravan vrti Bogodvajkada je pašnjak za stoku meštana staroplaninskih sela. Stada je poslednjih decenija sve manje. Oko 200 grla koja su na ispaši ovog leta su zbog suše bila ugrožena. Presušio je jarbanački, odnosno jerbenački kladenac, što se ne pamti da se ikada dogodilo. Bilo je veoma teško, voda je nestala, pa smo morali vodu da doteramo. 3 dana nam je doterala vojska vodu. Zbog nepristupačnosti terena to je rađeno specijalizovanom cisternom koja je obezbeđena u saradnju vojske i gradskog štaba za vanredne situacije. Iz štaba navode da su reagovali odmah posle ukazivanja na problem od strane stočara. Nijedno vozilo ovde nije bilo u mogućnosti da savlada tu prepreku, osim ovih vojnih vozila koja su specijalne i koja mogu u takvim uslovima da dopreme vodu do određene lokacije. I mi smo ih pozvali, oni su nam odobrili tokom dana. I već ujutru narednog dana 16. je stigla cisterna koju smo napunili vodom i odmah poslali na Vrtibog. Akcija je trajala 3 dana. Umeđu vremenu su se stočari organizovali i ideju o potencijalnom dugotrajnijem rešenju sproveli u delo. Mi smo posle uzeli 3,5 km travi da veli smo vodu. Od datku u stranu. Je li bilo teško da se pronađe izvor od kog možete da dovedete vodu? Pomislim tu vodu tamo, ne znamo gde je. Taj izvor uprilike i sad je stavljeno, sad je sve okej. Rešenje stočara je mnogo značilo, navode iz štaba. Za prethodno dostavljanje vode cisternama značila je spremnost svih učesnika čije je reagovanje bilo neophodno u ovoj hitnoj situaciji. Jer je ta hitnost bila jako bitna, jer bilo koje zaostajanje dovoljan je bio jedan dan da već bude posljedica po stočni fond u tom delu Stare planine. Vojska odmah reagovala, mi smo odmah to pripremili, pritom tu su učestvovali komunalac, tu je učestvovala lekarska škola, tu je Marmil preduzeće učestvovalo, vatrogasni dom gde je bila cisterna i gde se ona opremala vodom. Ovakvo reagovanje, navode iz štaba, primer je vojno-civilne saradnje koje je sve neophodnije u vanrednim situacijama.